Zdravo dragi moji, dobrodošli u malu brzu kuhinjicu. Danas ćemo praviti jedan specijalitet koji svi naručuju po restoranima i brzim hranama, a u stvari je tako lako napraviti ga kod kuće. Potrebno nam je oko 500 grama pilećeg filea koji ćemo dobro oprati i iseckati na kocke, a zatim marinirati. Stavit ćemo soja sos i sezonski začin koji ja kupujem u Lidlu. To je zapravo mešavina raznih začina i paprike, aleve i ljute. Posle sam dodala i malo peršuna. Ostavimo da se marinira, a onda isečemo jedan crni luk i ovako ga propržimo malo. Zatim dodajemo našu mariniranu piletinu. Ne morate čekati da se ona marinira nekoliko sati, sasvim je dovoljno dok pripremite luk. Piletina će jako brzo biti gotova i upravo zbog toga je i vrlo često koristimo za pripremu ručkova kada želimo fenomenalno ukusan ručak, a jako brz. Sada ćemo pripremiti povrće. Ja ovdje imam grašak i mešavinu povrća na puteru, tako da ću to da sipam malo vode i da prokuvam nekih 10 minuta, bit će sasvim dovoljno, ništa ne začinjavam, vidite zbog čega, zato što ću koristiti još i ovu testeninu koja ima svoje začine. Prokuvajte testeninu, a zatim je dodajte u piletinu. Sada ćemo dodati i soja kečap i bumbu sos, tako da ne dodajem ništa drugo od začina. Zatim dodajemo i naše povrće i sve ćemo dobro da promešamo. Vi ako želite neki začin možete izostaviti, možete dodati, naravno sve je po vašem ukusu i vi pravite kako vi volite, a ovo je ideja. Samo pogledajte koliko je to lepo, jako ukusno i često jelo koje se nalazi na meniju u restoranima, vrlo skupo košta, a možete ga tako brzo i veoma jeftino napraviti kod kuće. Ukus je fantastičan i ja ga stvarno jako često pripremam i volim. Nadam se da sam vam dala ideju za ručak i da vam se dopao. Želim vam prijatan dan i ljubim vas puno.